Kristijane, ovo je bazen koji je bio sporan u kom se nalazi Foka i zbog kog ste dobili, hajde da kažemo, prigovore američkih turista. Šta se zapravo dogodilo i šta je ono što je bilo objašnjenje vaše njima? Znači, moje ime je Kristijan Ovari, radim ovde u zoološkom vrtu kao biolog i ujedno sam lice zaduženo za dobrobit životinja. Što se tiče samog bazena za Foku, bitno je znati da je ovo jedan od poprilično starijih objekata u zoološkom vrtu. I kao i naravno svi ostali objekti kojima vreme ide, ide i njemu, pa ćemo morati neke uzbiljnije novce da nađemo, da uložimo u bazen da bismo poboljšali njegovo stanje. Ono što njihov glavni prigovor je bio jeste da su zatekli Foku, koja je bila u vrlo plitkoj vodi, koja se tog trenutka ispuštala i koja je bila prljava. E sad, šta je problem? Problem bazena jeste u tome da on ima oko 200 kubika vode. Znači, 200 kubnih metara vode ispumpati napolje je poprilično veliki posao, nama je za to potrebno, znači najčešće noći čuvar odbrane slavinu i onda 8 sati dok ono lepo iscuri, jutarnji smena momci dođu, onda treba još ovih 200 i kusur kvadrata, skoro 300 kvadrata bazena i oprati pod visokim pritiskom i onda naravno u celoj toj priči se trudimo i to što pre odradimo da se Foka tu ne bi mnogo uzrujavala, naviknuta je ona, poznaje svog timaritelja, ali s druge strane opet da bude što manje van vode. I kada sve to prođe, kada se bazen lepo očisti, onda se vraća nazad u nju čista voda i to je procedura koju mi nedeljno jednom odrađujemo, najčešće sredom. To je idealna prilika i za veterinara da obiđe životinju da je pregleda na suvom, ako treba da se radi neki tretman ili nešto, to je retko, ali s druge strane za Foku da ne bude strana stvar, jer nikad neću zaboraviti Henrya, to je bila jedna stara Foka koja je stigla kod nas svojevremeno, to su bile 2005-2006 otprilike. I Henry mora da primi vakcine. Tako da se voda iz bazena malo pa ispuštala da bi se Foka vakcinisala, jel? To je jedini način da uhvatite Foku. I on već jadan kad je vidio da se voda ispušta iz bazena, onda već krenuo da iskakuje da ne znao gde da beže. Tako da ne želimo da imamo taj efekat i životinje su živa bića, imaju svoju dušu, more da se nauče na uslove svoje životne sredine. Nama je jako bitno da u suštini ostvarimo taj neki kontakt, prvenstveno timaritelj da ostvari taj neki kontakt sa životinjom i da životinja ima poverenje u njega. Što se tiče drugog dela priče vezano za bazen, trenutno imamo taj problem da je subotička voda, jeli, kao voda u vodovodu, opterećena gvožđem. To gvožđe normalno tokom procesa filtracije, oksidacije, oksidira i taloži se na rub bazena i alga koristi priliku da se odmah uhvati, jeli, za to oksidirano gvožđe i daje ovu zelenu patinu, zelenu boju bazena. E sad ja priznajem da sa estetskog aspekta možda to nije najlepše rešenje, ali s druge strane Foka u prirodi ne živi u tirkizno plavim bazenima koji su, jeli, jako visoko sjajni. Iz prostog razloga da Foke imaju velike oči. Ako bolje obratimo pažnju na našeg picura ili malu Foku, onda vidimo da su oči ogromne velike zenice i prilagođene su lovu u mutnom, u dubokoj vodi, u tamnom i njoj zapravo jako sunce smeta. Jedne godine smo uradili tu glupost da smo ofarbali bazen, teli smo najbolje, jeli, kad se postavila dodatna filtracija, kad se mnogo toga uradilo. I onda se desilo to da je Foka dobila upal u očiju. Jednostavno, prejako sunce, to njoj je bilo štetno. I došli smo do toga da smo imali mnogo bolje rezultate sa držanjem Foke u onoj zelenoj vodi, koja je zelena od alge, nego faktički u onoj kad je to tirkizno plavo. Tako da takvu glupost više nećemo raditi. Postoje ideje, znači naravno, postoji jedan projekat koji ove godine treba da prođe. Ideja je da se postavi mnogo drugačiji sistem za senčenje, koji će biti mnogo jači i mnogo bolji s aspekta održavanja i s aspekta Foke pre svega. I samim tim bismo smanjili onda insulaciju bazena, smanjili bismo hranu za Foke. Planiramo, znači, da menjamo filtracioni sistem, da filtar bude mnogo efikasniji, samim tim neće biti ni potrebe za tolikim brojem ispuštanja vode, bit će bolje za Foku, bit će bolje za posetioce, a naša picur će moći onda napokon da dobije sebi i momka, pošto, jeli, kad imate uslove koji su dobri, onda vam i nije žao da donesete životinju i da oni osnuju svoju porodicu i to može da bude jako lepa turistička atrakcija. Tim izmenama koje ste najavili, odnosno tim projektima, odnosno projektom, dakle, da li će u stvari moći da se nekako predupredi ili smanji upravo ova boja koja postoji? Tehnički bi se moglo, ali iskreno ja bih birao tamniju nijansu svakako za bazen, jer Foka u prirodi, kada pogledamo Foku, jeli, pogotovo sad kako leži, vidimo da su je leđa mnogo tamnije od stomaka. To je prirodni mehanizam odbrane, zato što od gore, kada je predator gleda, jeli, onda je njena kamuflažna boja tamna kao dno,
a od dole kada predator gleda životinju, opet je teško uočiti zato što je stomačni deo svetao i u suštini zbog refleksije ne može najbolje da razazna šta je u pitanju. Tako da suštinski gledano, gledat ćemo da prilagodimo boju bazena nečemu što će odgovarati foki, ali opet napomenjem, ta tirkizno-plava boja baš nije uvek najbolje rješenje. Ono je estetski lepo, turisti to vode, oni to percipiraju kao čist bazen, ali suštinski gledano, u prirodi, gde god da odete na primorje, nemate tirkizno-plave stene, to je uvek, znači, alga koja se tu nahvata. Čast izuzecima su te neke predivne peščane plaže na kojima, s druge strane, je li u Grčkoj i nema baš nešto puno foka. Tako da, suštinski gledano, moramo uvek da ne smemo da imamo taj antropocentrični stav. Ne možemo da procenimo dobrobit životinja u odnosu na naše potrebe. Dobrobit životinja moramo da procenimo u odnosu na njihove potrebe. Vi imate u planu da izmenite ovaj bazen. Znači, da ga prilagodite, stvorite bolje uslove. Znači, što se tiče ovog trenutka bazena, bazen zadovoljava potrebe. U kontekstu vidimo da je niska ograda, vidimo da ta životinja može da izađe kad god poželi, kad je on pun. Jedno vreme je koristila čak i onaj obodni deo za sunčanje, sad više i to. Znači, noću izađe ona ispred ekocentra i tamo spava. Znači, jednostavno, životinja je slobodna da napusti svoj objekat, pa mu se ipak vraća nazad. Samim tim, znači, vidimo da je to dobro za nju. Ali mnogo toga može da se poboljša. Može da se poboljša senčenje, može da se poboljša kvalitet vode, može da se poboljša filtracija, može da se poveća broj sati koje ćemo mi provesti sa tom životinjom u interakciji. I naravno što je najbitnije, kad sve imamo te preduslove, onda nije nikakav problem doneti ovoj životinji i drugu jedinku, da ona bude u paru, da ona osnuje porodicu, da iskaže i svoje druga neka prirodna ponašanja.